svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što ste vidjeli po naslovu, otvaramo najveći misteriozni novogodišnji paket koji mi je stigao. Ja apsolutno nemam pojma ni od koga je, ni kada je stigao, samo mi je stigla poruka da dođem jer je on tu. Tako da ukoliko vas zanima šta se nalazi ispod tog paketa, obavezno lajkujte ovaj video i pišite mi u komentarima šta vi mislite šta je to. Ja sam iskreno jako nestrpljiv da vidim šta se nalazi ispod ovog papira, ali prvo ću morati da pročitam ova pisma koja su ostavljena i piše da su za mene. Tek onda nakon toga ću da uzmem i da otvorim ovaj najveći paket i da vidim šta je tu. Kao što možete da vidite, ovdje se nalazi još jedna koverta sa nekim pismom i piše da je isto za mene, ali piše part 2, tako da kontam da se ovaj prvo otvara, pa tek onda nakon toga taj. E, ja ću sada da se smjestim u Bobana, lepo da sednem ja ovdje i da na tenane pročitamo pismo koje je stiglo. E pa da vidimo mi lepo šta tu piše. Uvek si bio neko ko širi radost i stvara magiju gdje god da se pojavi. Pa dobro, tu ima istine. Ovaj poklon je početak jedne posebne priče koja te čeka. Dobro, ovo može biti nešto iskreno jako zanimljivo. Ali svaka priča ima svoje tajne. Pa naravno, kako bez tajni. Hoćeš li otkriti šta te čeka? Samo jedan korak dalje vodi te bliže odgovoru. Neka magija počne. Šta ovo može da znači uopšte? Kaže, samo jedan korak dalje vodi te bliže odgovoru. Znači da se odgovor verovatno nalazi ispod ovog papira i ja ću sada da otvorim ovaj papir da vidim ja šta se tu nalazi, jer ako je tu odgovor, onda je tu odgovor. Prije nego što otvorim ovaj paket ću ipak pročitati i ovo drugo pismo, čim završim sa tim krećemo s otvaranjem ovog paketa. Sad ćemo da vidimo što ovdje piše. Mislio si da je kraj poklonima? Naravno da nisam, jer sam vidio da imaju dva poklona. Znao sam da nije kraj. Ono što se krije u ovom paketu povezano je sa prvim poklonom, ok, znači da je ovaj manji paket povezan sa ovim ogromnim novogodišnjim paketom. Ali nije posvećen tebi, već tvojim pratiocima. Ljudi, ovaj poklon je znači posvećen vama. Ali nema veze, ovaj veći je ipak onda za mene, dok ovaj manji je za vas. Ali, pokušaj pogoditi šta je. Apsolutno nemam pojma. Podsjeća me na neku kutiju, mislim jeste kutija neka, ali nemam pojma šta je, tako da obavezno vi pišite u komentarima šta vi mislite da se nalazi u ovom manjem paketu. Ja sada idem da otvorim ovaj drugi, to jest prvi paket, ovaj ogromni paket, da mi vidimo prvo šta je to što je za mene, a vi obavezno ostanite do kraja videa da vidite šta je taj poklon koji je za vas. Nestrpljiv sam bukvalno i nema šanse da ću sada ovo polako da radim, tako da krećemo odmah! Još jedna mašina za igračke, ljudi! Kakva je ovo mašina, pogledaj kolika je! Ja ne mogu da verujem! Stigla mi je još jedna mašina za igračke! Kakva je ova mašina? Ovo je ogromna mašina, ljudi, ovo uopšte nije ista kao ona prva koju sam imao. Ovo je, ja ne znam šta da kažem, ljudi, obavezno lajkujte ovaj video ako vam se sviđa ova mašina. A ja ću sada da idem odmah da je testiram, da je upalim, da vidimo kako to sija, bukvalno je nova, ljudi, pogledajte vi ovo. Prelepo, prelepo. Sada ćemo da je upalimo, da vidimo kako sija. Iskreno, jedva čekam da vidim, samo sekundu, vidim kako se uopšte opali. 1, 2, 3. Kako dobro izgleda, ja ne mogu da verujem. Pogledajte vi ovo, pogledajte vi te boje, kako sija, kako apsolutno sve na njoj sija. Još i mijenja boje, pogledaj. Bomba, prelepa je, prelepa. Ali ja apsolutno ne znam kakva ovdje igračka ide, šta se ovdje radi, iskreno. Ljudi, sada ću da uradim jednu najjaču stvar koju svako može da doživi, a to je da skidam foliju sa nečega što je apsolutno novo. Ljudi, pogledajte vi ovo. Jao, čekaj. Čuj zvuk, čuj zvuk, čuj zvuk. Pa dobro, i nije baš satisfying. Kao da sam dobio sedmicu na lotu. Mislim da bi se manje obradovao sedmici na lotu nego ovoj mašini. Mogu bi ja da budem u mašini kao nagrada. Znači, ekstra, ekstra kako izgleda. Treba nam neka igračka prvo da probamo mi u mašinu da vidimo kako ona to radi. Ljudi, svi se vjerovatno sjećate ove igračke koju sam izvukao prošli put kad sam sa Ćofijem snimao video. Sada će ona biti prva u ovoj mašini za igračke, tako da neko od vas će moći da osvoji istu ovu igračku koju sam ja osvojio. Idemo sada da probamo da je stavimo i da testiramo mašinu. Nevena će biti prva koja će da testira ovu mašinu. Kreće ti, vreme sad! Odbrojava ti 7 sekundi, moraš da zaustaviš tačno na 7.00. Ranije si mnogo, pogledaj, 6.60. Ali nema veze, kreće ti sada ponovo. 3, 2, 1, pazi, ovo ti je posljednja šansa. Na 7 ravno moraš, ravno na 7. 3, 4, 5, 6. Pa gdje ćeš tako ravno, Nevena? Prerano si! Ona na 6.70 već zaustavi. Moraš tačno na 7. Nevena, dajem ti nove 3 šanse. Znači 3 nove šanse. Kreće, kreće. 3, 2, 1. Znači na tačno 7 moraš da zaustaviš. 2, 3, 4. Kako je zanimljiva mašina. Pa ne!
680, nema veze, ajde, imaš još dve šanse, evo, kreće ti igra, krećemo. Ajde sad, ajde sad, ajde sad, ajde sad, na sedam, Nevena. Pet, šest, pa gdje ćeš tako rano, Nevena? Pa sad mislim da ću premašiti. Evo ja ću, ajde, pusti mene na poslednje, ajde. Ajde, ajde, dva, tri, četiri, pet, šest. Ne! Sad sam ja rano, ne! Ne! Ja, ja ću da pokušavam sve dok ne uspem. Sve dok ne uspem ću da pokušavam. Tri, dva, jedan, moram da uspem. Moram da uspem. Jedan, dva, četiri, pet, šest. Ne! Seho na osmu! A udario sam pored! Nema veze, ajde, udario sam pored. Ajde ti sad, ajde ti sad. Ajde, dva. Pa gdje ćeš tako rad? Pa ne! Gdje ćeš tako rad? Pa i nisi baš. Ajde, ajde. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Pa mi, ha, si sreći mi ruke! Jednu milisekundu. Pa malo mi fali. Malo, i meni isto. Ajde, sad ću uspjeti, sad ću da uspjeti. Molim te. Ne, šest i po! Ne, šest i po! Mnogo sam daleko! Ja sam bila na 6700, tako da sam bliže. Ajde, ajde, ajde sad, ajde sad, ajde sad, ajde sad. Moram da se skoncentrišem, dobro moram da se skoncentrišem. Evo ga! Evo ga! Lopus je osvajao, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem, bukvalno. Znaš kakav osjećaj kad ti se otvore vrata ovako. Pogledaj, tačno 7-0-0-0. Znači, ljudi, ne mogu da verujem da sam uspio, osjećam se kao da sam dobio na lutriji, bukvalno. Idemo sada da otvorimo onaj paket koji sam rekao da je za vas, tako da idemo na to. E, sad je na red došlo da otvorimo ovaj paket koji je pisalo da je posvećen vama. Ja se samo nadam da nije ništa što je vrednije od ove mašine, iako nema šanse, meni se ovo jako sviđa, tako da bit ću zadovoljan mašinom. Idemo sada da otvorimo i da vidimo šta je ovo. E sad, kad već ovaj paket nije za mene, neću da cepam, nego ću idem polako. Moram vas sad, dok ja otvaram ovaj paket, vi pišite u komentarima šta mislite šta se nalazi ispod ovog papira, a posvećeno je vama. Šta bi ovo moglo da bude, ja ću prije da vidim, nemoj njima da pokazuješ, deki. Dobro, otvaram sa moje strane prvo. O moj bože! Pa, ja ne mogu da verujem da su ovo dobili. Čekaj, neću još da im pokazujem. Moguće da je ovo neko poslao njima. Da li da im pokazujem odmah? Ljudi, morate da lajkujete video za 3, 2, 1. Ako ste bacili lajk, pokazujem vam upravo šta je to što ste dobili vi, a to je Sony PlayStation 5-ica Fortnite Edition, ljudi moji, ne mogu da verujem. Pored ove mašine koju sam ja dobio, vi ćete imati priliku da osvojite Fortnite PlayStation 5-icu, ja ne mogu da verujem. I u sve to, dobijate Fortnite igricu sa ovim Cosmic skinom i još dosta nekih skinova, kao i 1000 V-Bucksa. Sve to dobijete u ovoj jednoj kutiji. Ja ne mogu da verujem, ko je ovo mogao da pošalje? Ljudi, ovaj PlayStation će vas čekati u najnovijoj mašini koja se nalazi u Bobalandu i ukoliko budete uspjeli da izvučete igračku, uz nju ćete dobiti i Sony PlayStation 5-icu Fortnite Edition. Dobro, znači, stavljamo je u mašinu. Oh, boga mi nije ovo ni malo ni lako. Stavit ćemo je ovdje, playku našu, pogledaj kako je lepo, tu je i naša igračka. Tako da ljudi, ukoliko želite da osvojite Sony PlayStation 5-icu, sve što je potrebno je da igrate našu najnoviju mašinu i ako budete imali sreće, osvojit ćete Sony PlayStation 5-icu. Nevena, hajde pokušaš sad još jednom, sad kad je Sony PlayStation 5-icu unutra, možda budeš imala više sreće. Daću ti još 3 šanse, znači 3 šanse, nemoj da me izneveriš. A ako želiš taj Sony, polako, nemoj odmah na jedan. 3, 4. Kako si blizu uvek, a toliko daleko? Ajde, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Pa još dalje je sada! Ajde sad, 2, 3, 4, 5, 6... Ladno! Ne mogu da verujem! Znači, samo otvoriš vrata i uzmeš svoju nagradu, ali... Nećeš je ti uzeti jer to je ipak za naše pratioce, pisalo je lepo u paketu, tako da ipak ostaje to unutra. Nisi dobila PlayStation 5-icu, ali si bar uspjela da izvučeš bar jednom. Tako da, ljudi, obavezno lajkujte ovaj video ako vam se svidio, pišite u komentarima da li biste probali ovu mašinu i da li biste volili da osvojite Sony PlayStation 5-icu, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ćao! Ćao!